da zapalim majke. Samo cigare da uzmem, a? Nisam te... Aha, pa tu ćemo, tamo ćemo. Znaš, sad sam s njom, ovaj, kako se zove, i pričao oko svega ovoga šta je bilo. Ma ovdje ću, lakše mi je ovdje se naslonim. Znaš, s njom sam isto pričao oko svega ovoga što se izdešavalo, razumeš? Znaš, jer će ova da se ušlogira, razumeš? Njih dve su u vezi. Razumeš šta mi je ona rekla? Razumeš? Njih dve su sam zajedno. Razumeš, samo što ne, nisu htjele da se ljube, da ovo, da ono, nije moglo ni da provali, ni ništa. Razumeš, jesi ti osjetio nešto od nje? Ne. Znaš, jer je problem ako su zajedno i ako će joj se ti svidre. Hvala. Jer ona njoj sad ne veruje. Matora njoj sad ne veruje ništa. Žena meni kaže kao da se napila i da je matora iznervirala. I ovaj kao da je prebacila i kao u fazonu. E sad ću pokažem da niste prijatelji. Razumeš? Pa se tebi natakar. Da mi kaže da li je moguće da smo. Da smo ovaj, kako se zove, jučer bili zajedno.